I kada bolnica nije bilo, narod se lečio. Travama, darom, bajalicom, umećem koje se prenosilo s kolena na koleno. I danas nema kraja Srbije u kome nema narodnih lekara. Od kostolomaca do salivanja strave, od čajeva do šaputanja opekotinama. Ima koliko verovali zvaničnoj medicini i strahovali od prevaranata, ima slučajeva koji zbunjuju i lekare i naučnike. Mokroj Gori, krenuli smo da pronađemo baku Milicu, za koju kažu da namešta želudac pomoću neke tri tačke. Sad ćemo da vidimo kako ona to radi i da li možda može meni da pomogne. Čitav Užički i Zlatiborski kraj zna za baka Micin dar. Povrati mi noge vamo, van vamo, sed, meni noge, to. Sa bolovima u stomaku ide se prvo kod nje, a navodno je pomogla i čuvenom reditelju Emiru Kusturici. Pre nego što joj dođem pod ruke, raspitujem se o njoj u prelepoj Mokroj Gori. Dobar dan. Sretan rad. Izvinite što vas prekidam, prva televizija. Tražimo baka Milicu, što namešta stomake. Je li tu negde? Mene jednom prilikom u šumi sam radio i potegao sam valjak neki i pomerim želudac. Osjetiš nadutost, prosto osjetiš da ti se želudac pomerio pod pluća i onda ti ne možeš na miru da legneš, da smeta. Neki tub bol, nije to neki jak bol, ali to neki čuda, neko žižanje što te nervira i ne možeš da spavaš, ne možeš. Tog momenta sam kod nje išao na masažu i baka je to izlečila. Zabolio me želudac bio. I odem lekaru u Užice da snimim. Zaista mi je pomogao. I rekao mi da mi je previjen želudac, da nemam kilo da je želudac previjen. I rekao da ne može to da mi pomogne ništa kad mogu da dam neke lekove za blaženje bolova. A posle sam otišao kod ove Milice, Milica mi je namestila. Vratila mi želudac na svoje mesto i prestali su mi bolovi. I ništa ne pijete? Pio sam podubica trava i smokva, po jedna smokva izleta se koji. A lekove nikakve? Nikakve, za želudac nikakve. Ima čudnu snagu u rukama, žena koja ima 70, skoro 80 godina. Zna žena, zaista zna. Ljudi svakle i Kusturci je nešto. Kusturci je spasljeno i blagosiljio. Pola noći što traži ruke. Znači ja da se sad ne bojim kad dođem kod nje pod ruke. Ne boj se slobno, ja ne boj se ništa. U drvenoj kućici iznad reke Kamešine u centru sela pronalazimo baku. Dobar dan. Dobar dan. Jasna, drago mi je. Ja sam kako Milica, ste? Dobro sam, hvala Bogu. Je li ima ljudi? Ima, dolaze s vremena na vreme, dolaze. Pa da ti kažem, Matu, ja ne znam kakav dar, moja je to baba radila. Ja sam imala jedno 13-14 godina, ona je imala 80 nešto kucur godina i ona je meni sve vikala, aj mi pomogni. A znate vi možda kako je to vaša baka naučila, odakle nju? Ona je, kaže, isto ona nasledila od njene babe. I ona meni samo pokazivala te tačke. I kako da nađem tačke i sve. I kad sam našla, i ona je čutala i sve. Dve, kad sam našla kako koju tačku nađem, kaže, e, super, našla si. Pravda kaže, nije me ni interesovalo toliko. Međutim, na jedan put ovde sam sijala nešto i bio ovde neka popadlje sveštenika. Ono sve kuka, joj, nešta mene, Mito, boli želudac, znaš ti za koga, da bi neko namestio, znaš li koga, parko, branu, ne znam. Ja samo na jedan put nešto mi nadođe, ja povika, pa hajde ti ja pokušam da se izmasiram.
I posle je to krenulo. Posle, on, znaš, ovde neki komšinke te bolujete, ajde idemo kod Mice, idemo kod neka moja kuma, idemo kod Mice, da liš Mica, ima, kaže, baci rukicu, kaže, ajde, i tako je to, mi to pošlo. I evo, već 30 godina kako radim. Pipajući određene tačke na telu, osluškujući šoljicom za kafu, a zatim masažom i čajevima, Milica je pomogla hiljadama ljudi da se izleče od gastritisa, čira, kile ili nervoznih creva. A to se mi to pipne prvo ovde tačka. Ako se poji tačka, onda ti masiraš tu tačku dok neka se krene, onda ona pojavlja se dole, ima petna deo. Znači, ako ti je na levoj ruci se pojavila, na levoj nozi ideš. Razumeš? Šta osjećaš da te boli? Želu da sve boli. Ti si zdrav. Ti možeš samo lepo da smršaš. Ako nema tačke, ne pojavljuje se ni jedna tačka, ni na prstu, ni na peti, ni za na plečkom. Ma čim ja pipnem ovde, ja osjetim, ja kažem, nije vam želu da vas mnogo ne mučim, idite, snimajte žuč. Ili bubrge, da nemate kamence, bubrgom ono hoće da udara i kamence od bubrga. I... Dara sam, znam. Znaš, malo si ugojazan i malo više piva vode. Izvan, najbolje se na smirenje i da se ne rastava nasluga kad si jedeš malo bazenčiće, oraščiće, razumeš ovo, tako i vodu pijutkaš često. Svi su mene, ja se sama pitam sreću, otkud to meni da svi ljudi zadovolju. I zovu telefonom i zahvaljuju se. I oni kažu, možemo li mi doći opet bako da nas pregledate? Pa možete, rekako, osjećate da od mene lakše, vi dođu. Izvuci rukicu. Odlično. E, vidiš, odlično. Moraš malo smršati. Moram. Pa za baku Micu zna Srbija, kamo ti Mokra Gora. Pre neki dan su Crnogorci neki iz Tifta, zamisli koliko ljudi nužda ih natera iz Tifta dođe. Da. Ja mislim svaki dan da ima tu dvoje tre. I što je jaka žena što nikoga nije vratila. Ni mene nije odbila. Levu nogu, da skoko oko tačku, jer je prilično ostao. Samo da ti... Ja treba vama da kažem šta me muči. Ništa ti ne govori, ja tebe pitam. Slobom tako legni na leđa i stegneš ovako peste, sad će, ovako se pružiš prvo rukice, vidiš, je sad ja idem po tačkama, vidiš. Nema ovde. Nema ni ovde. Treba da me boli. Uf, to žigne i to znaš kako. Nemaš, nisaš, nemaš ovde. To boli jedno i drugo. Aha. Boli jedno i drugo. Ne bolite? Ne bi ja rekla. Ne bijane, ovo nije ti razum. Znaš kako su ona odvojena, kad tebi ti moraš da oskočiš. Nemaš mi to. Nemaš. Ili ja imam nekih mučnina kao bude i gorušica? Imaš gorušicu. Od, ne znam, luka, belog luka, smuža. Sad ćemo mi da vidimo mi to da li pije. E, aj sad mi otvorni usta, udahni. Pusti vazduh. A još jedno. Lepo to tkucava. Sad malko. E sad malko se strpi. A što boli? E neka, sad ćemo da vidim. Više tu mnogo ne igra. Zato što si ovdje malo se vidiš. Trpi. Ne bi trebao sada te boli, nema se dobiti. I nemoj mnogo piti naštinu kafu slatku. Treća je tačka na stopalu, po njoj baka Mica proverava creva. Tegni dobro pesnice. Gicnula biti se meni. Nema mi to. Super će mi to. Pa ja ne znam, sreću ti samo na pet, ne, malo ti ubrzano želza radi, ali to obično ne, možda si malo zamorna, možda si malo, ne znam,
Ne, sve, sve vi to pod rukama znači. Sve ja to pod rukama, mica. E, vidiš i ovde. E, ne bi ti te, da, na primjer, da je tebi sad ovde kao kilca, da ne bi ti dala dohvatiti. A ovde, mico, kad ideš ovako, ideš i ovde te mnogo boli, ne možeš trpiš, ti ne možeš trpiš taj bol. I onda ti znaj da ti je upala sluzokošta, nečin sam ga oštetila ga. A to nešto čir? A to čir je do, na 12. palačnom trevu, to ima taj čaj, neka podubica što sam lepo uredno mora da pije. I jede se lišć u vakuće. I razumeš? Može da se pomoga. I to očistiti za trenok. Tačka se ne pokazuje, jedino ako nešto drugo što ne osjećaš. Naprimjer, oko žuča, oko kamenta, oko to, no, jedino to, a drugo nemaš. Što se tiče želudaca, super. Dobra sam. Mogu da ustajem? Možeš da ustaješ. To se tiče toga, ti si super. I mada je pregurala dva srčana udara i ima oštećen sluh, pomaganje ljudima je ne umara i nikada ga nije naplatila. Ne me da mi govorite za para, neću to. To ako, ako mi je Bog rekao da vam pomogne, pomognem od svog srca, a ja da vam tražim na napad, ne bi nikad. I nekako, kako da ti kažem, drago mi je, milo mi je, kad je ko došao i kaže joj, ti si Bog, ti si srce, ti si... To mi je milo i drago, da li mi to daje moć? Kada ne namešta stomake, bere lekovito bilje ili plete. A kažite mi, je li istina da ste i kusturici pomogli? Pa on je dolazio davno i to je bilo, on je dolazio za isto i on. Ja sam bila kuću, on mene u noć vuku dva sata. Uglavnom, uvijek kako si tetka Mito šta radi, zahvaljivo se, uglavnom nije mi se požalio. Pa dolazio mi je sad skoro ovaj sliko i ovaj miligram onaj pevač. Posle moja čerka ga vidjela na telefonu. Napisao na telefonu, bio sam kod bake Mito u Mokroj Gori koja namešta želudac i varanje želuca i... Namerila je da jednoj od svojih unuka prenese znanje kada dođe vreme, ali za sada ne posustaje. I vrata njene kućice za sve su otvorena. Steži pesnice. Steži. Aha. Aha. Tu. Vraćaj mi noge vamo prema glavi ako te ne vata. Ako ne vata, ite grčevi. Odlično, otkutalo je. Ajde, vrati mi se, okrenut se ovdje da se znači na mozbilju. Imam, ali nemam sad. Pa, ajde te probam da vidim da se može čuvjeti na deseti čvorić. Od ti meni samo sedi ovdje u kraju. Sekundiću. To me udara posle u leđa. U leđa. Je, stvarno mi imaš odmiću tačku.